1991. do 2024. godine, odnosno za 33 godine rada. Ja ne znam da li neki izdavač ima ovakav poklon za svoj rođendan, moram vam reći da sam presrećna. Bravo. Za... Bravo. Za ovih 33 godine rada prošlo je, nije prošlo i ostalo dosta autora. Preko 200 autora ima u izdavačkoj kući koji su objavili u preko 60 različitih biblioteka. Evo, vidi gospodin. Tako, dete je danas odraslo i objavilo u izdavačkoj kući Miroslav knjigu sa monikle reči. Ali moram da vam kažem da je rukopis, pa negde pola knjige, stiglo kod mene pre 7-8 godina. Da bi nakon godinu dana napisao pesmu Ustaj Srbina, kako se zove? Vaskrsnuće Srbina. Srbinovo vaskrsnuće, da. I onda je Dejan čutao. Zatim pojavio se podmladak. Došao je Nenad. Nenad pošalje rukopis svoje knjige Proletos, kaže pogledaj, možda to vredi, možda ne vredi. A ja poznajem dete još od kad se rodila, iz Kolevke, toliko se dugo znamo. Ajde da vidimo šta je dete napisalo. Dete je napisalo prelep roman, triler, ovo je nešto neverovatno. Zelenolki apostol. Ovo, kad budete čitali, vi ćete biti šokirani, jer ovako debelu knjigu nećete moći ostaviti po strani, a da radite nešto drugo. Dva brata pričaju o svojim knjigama, ali posebno. Nenad priča o Dejanovoj knjizi, a Dejan priča o Nenadovoj knjizi. I ja bih sada dala reč prvo Nenadu. Izvoli. Da li se čujemo? Čujemo se, okej. Okay. Eto, meni je pripala ta čar da probijem led. Ja moram odmah da se ono, otvorim srcem prema vama. Da, večeras pa ti igrao sam onakom, da. Dakle, i pesma Telefonska centrala, eto, igra sudbine, je tela da i Dejan Čulić i moja malenkost isto radimo u istoj instituciji, znači ja radim u opštini Zemun, on radi u opštini Voždovac i on je, verujem, dok je ovaj, kao dobitnik nagrade iz domena arhiviranja Đorđe Čvarkov, ovaj, on je bio, uspeo je da napiše pesmu koja se zove Telefonska centrala, koja govori o zgodama i nezgodama u opštini, tako da pročitajte, jako zanimljiva pesma. Pesama je i malo i puno, ovaj, ja ne bi više još ništa rekao, dodao, ovaj, to je to, vi znate kakav je čovjek moj brat, ako ne znate upoznaćete ga preko ove knjige i ja bi iskoristio još ovaj trenutak, ovo mi je ostalo, da, ovaj, da ne bi teo da mu ukradem ovaj moment njegov pesnički, već bi teo da podelim sa njim, tako da dok sam pripremao se za ovo veče, ja sam napisao jednu pesmu ovaj, koja se zove Brat. I ako ste voljni da je čujete... Pesma Brat. I ja imam brat. Isti nam je tat. Mislim što je logično. Ista nam je mati. Brate, nemoj... Ne, ono što se rimuje, već jedna druga reč koja se rimuje, brate, nemoj stati. Olokom da pleniš, često da se ženiš, izvini snajka, decu da dobiješ, ženskim srcem da dominiraš. I kad vodiš rat, i kad deliš mir, brate, nek si živ. Mio si mi, brat, zato što si jak, zato što si lep, kao gorski cvet, znate, čitav svet. I kad vodiš rat, i kad deliš mir, brate, nek si živ. Svako tebe bratom zove da odagna svoje more,
zato tebe narod ište, kao sunca posle kiše, stihove nam zlatne pišeš. I kad vodiš rat, i kad deliš mir, brate, nek si živ. Nije gotovo. Ovo ti sad, ovo je od mene, samo za tebe. Privilegija je od Boga, da nas kuša, da nas proba. Mi imamo ludu sreću da u kosmičkom bespuću sretnemo jedan drugog. I kad vodiš rat, i kad deliš mir, brate, neka si mi živ. Velika su tvoja dela, narav je tvoja smela. U toj borbi nemoj stati, rođeni me bratom zvati. I kad vodiš rat, i kad deliš mir, brate, neka si mi živ. I da sam sam, sve bi bilo sivo, sve bi bio jad. Ti si snaga moje sreće, rastaviti nas niko neće. Brate moj, brate moj. Šta mislite, kakav bih ja izdavač bila sve ove godine da ja nisam u startu osetila da će Nenad pisati ne samo prozu, nego i poeziju. Knjiga Zelenooki apostol objavljena je u biblioteci sabrana dela Nenada Čulića. Ja kao izdavač očekujem još knjiga, a evo počinjemo sa tom pesmom. Da dodam još samo nešto što se tiče Dejanove knjige. Zaboravi me, ali ne sasvim, ostavi u jednom kutku malo mene, da mogu da živim sa tim, da me se ponekad setiš i da ti zbog toga osmeh na licu krene. Ovo je samo početak, jedan deo. Ja se nadam da će Dejan sada nešto da nam kaže o svojoj poeziji, odnosno da pročitaš neku svoju pesmu. A posle Dejana i o njegovoj priči o knjizi Zelenooki apostol, nama će se povratiti i govorit će o Zelenookom apostolu Željko Kovačević, koji je inače i recenzent Nenadove knjige. Izvoli Dejane. Hvala Miro, ne znam da li se čuo, ali Bogu hvala, javila si se, govorila si sad posle Nenade, tako da sam ja mogu malo da dođem do daha, jer stvarno mi je čast što sam večeras u senci svog mlađeg brata, iako imam jedno 20 kila više, jer iskreno rečeno, on je napisao jednu knjigu još pre 3-4 godine, ovu koju ono sad predstavljamo, a ja ove moje pesme onako pišem zadnjih 10-15 godina, nisam imao nikad neku ideju da to pišem, da bi ona izašla u knjizi, i baš zbog toga što je on napisao jedan mnogo lep roman o kome ćemo kasnije pričati, takav stice okolnosti da je gospođa Mira dobila i moje pesme i da sam ja tako pored svog brata, budućeg velikog pisa, eto, postoji neki pesnik, početnik. Sve ovo što je vam pričao, meni me prilično ganulo, jer ja se nisam spremao za ove, ja bi mogao da držem neke političke govore, to uvek mogu iz glave, ali ovako ovo je prvi put u životu da sam sudionik neke pesničke, neke promocije knjige i to sa ove strane. Bio sam sa drugih strana i prvi put da neko analizira ove moje pesme u tom nekom kontekstu kako ste malo pre čuli od njega. Stvarno ima tih, kako bi rekao, nazvali smo ih deo gde su ljubavne pesme, par nekih autobiografskih, a neke su samo pisane u onom trenucima kada mene malo prepogodi emocija. Ja nisam baš poznat po mnogo emotivan čovek, ali znam da se zaplačem na kapalskim kresima kad je poginuo dimnjačar ili na nekoj tužnoj sceni u filmu. Evo, skoro malo pre nekako uspeo sam da sakrim suze kada je moj mali bata pričao o meni i ponosan sam. Ne samo što je on to pričao o meni, nego što je on izrastao u jednom velikog i dobrog čoveka, i ja mislim da je to osnova svake familije, uspeh svake porodice, da budemo ljudi, da postanemo dobri ljudi. Što se tiče ovih mojih pesama, mislim, ja mogu da vam pročitam neku, evo, ja sam čak možda više volim ove svoje rodoljubive, tako kažem, pesme.
Mali Kjer, e, to je jedna pesma za decu. Evo, evo, moj sin najmlađi je tražio da pročitamo pesmu Mali Kjer, to je iz ovog zadnjeg dela, da je pesma za decu, pa pošto imamo svu deca, evo, možete da čujete tu. Šunjao se Mali Kjera, znatiželja svud ga tera, još on nije kucav pravi da mačkama on se bavi. Igrao se s njime klinac, to je njemu pas ljubimac. Volala ga jedna klinka, još je mala da se šminka. Drag je bio čak i tati, kad se tata s posla vrati. Kjera tad bi maho repom, tata bi mu onda krekao. Oj kucove vraže mali, ovde tebi niš ne fali. Uvek ima neka igra, za ručak te nije briga. Sprema mama puno hrane i za Kjeru da ostane. A za vodu to je lako, sa potoka pije svako. I prođeše mnoga leta, Kjera se i dalje šeta. Nije više kucov mali, pas je čuvar sada pravi. Ne znam sad da li da pročitamo ovo Vaskrsnuće Srbinova da bude nešto ili da li imamo vremena. To je pesma koja je apostrofirala i Mira, pomenuo je i moj brat, pa eto mislim da je to prilike i da je čuvate ovo. Pesma se zove Vaskrsnuće Srbinova. Pritislo nas neko čudno vreme, dani crni, teško nam je vreme. U vazduhu velika sparina, grmovina stiže iz daljina. Ne može čovek ljudskim da diša, da neki otrov ne udiše. Krv je naša nekad bila zdrava, zdravlje joj je darivala nada. Vera nam je tada bila hrana, ljubav deša taj nektar života, dok se nismo odrekli od Boga. Pokleklo je i staro i mlado, niko više uspravno ne hoda, niko čelo da uzdigne pravo. Po zemljom se kreće poput rovca, sve zbog slave i prokletog novca. Udario sin na oca svoga, a otac na staroga džedu. Džeda, sestra brata više ne gleda, niti majka svoja mila čeda. Kome sada da kazujem priče, istorije naše, slavne, dične? Gde su sada Obilić i Tići? Gde je Lazar, naš nesmrtni car? Gde su glave po vrlini znane? Ili po snazi, ili po umeću? Gde je onaj koji obraća sveću? Nema više ni svetih otaca, stado naše puno je ovaca. U čobane niko više neće, oko nas se vuk do vuka kreće. Kad vukovi uskoro zareže, kada nas opet bace mreže i stave nam od trnja samare, provedu nas na brdo Golgotu, hoćemo li osetiti sramotu? Srbinova glava jeste tvrda, iz inata pašće i do dna. Crna tmina prekrila nam sunce, ali ne može da prekrije srce. U srcu je onaj žar što tinja, znade Srbin šta mu je svetinja. Ko što tminu razagna svanuće, Srbinu će doći Vaskrsnuće. Tiče naravno romana moga brata, za razliku od njega ja se nisam spremao, ali zato što želim da kažem ono što mi je na srcu i ono što sam uprvo rekao još pre 4 godine, kada sam video sirovi materijal, kada mi je poslao u Wordu knjigu u prvom obliku. Jedna sjajna, uzbudljiva knjiga koja je pred vama i ja dok sam je čitao, ja sam u glavi zamišljao film. Znači, to je slojevita knjiga, znači nije samo neki akcioni thriller, imamo tu i ubistva, samoubistva, policajce, službe tajne, srpske, američke, špijune. Knjiga je slojevita jer ima jednu prateću priču koja nas vraća u neku praistoriju, kroz neku priču o nastanku života ili na zemlji, naravno, kroz neku njegovu viziju o nekim tuđinima koji su doneli neki genetski kod priko stvaranja jedne od naših civilizacija. Tako da ne bih ja dugo pričao, verujte mi, to je knjiga koju kad uzmete da čitate, nećete ostaviti, neće vam biti dosadna. I ako ne stignete za jedan dan, sutra ćete čekati da dođete s posla ili gde i da uzmete i da nastavite da čitate. Možda knjiga neće dobiti Nobelovu nagradu za književnost, ali i tekako verujem da će se naći neko iz filmske industrije i da će od toga biti jedan jako dobar i uzbudljiv film. I drago mi je da moj brat neće na tome da stane, jer je nekako takav i završetak da može da bude i nastavak ove priče, tako da verujem nakon uspeha ove njegove knjige da ćemo još više puta gledati na promocije moga malog brata Nenada Čulića i neka si ti večeras ovde glavni, neka sam ja u senci, meni je to nešto najdraže u životu, da oni koji dolaze za nas, bilo su to naša deca, moj mlađi brat, uspeju nešto u životu i budu bolje od nas. Hvala ti. Thank you.
E pa Dejane, ja moram da te razočaram. Večeras ovde niko nije u senci. Vas dvojica ste zvezde večeri. Prema tome vi ste ravnopravni. Uopšte nije važno ko je napisao poeziju, ko je napisao prozu. Važno je da je ostalo zabeleženo i vaša dela će živeti i posle vas. Zapamtite šta sam vam rekla. A i ti nećeš ostati na ovoj knjizi. Napisat ćeš ti sledeću knjigu poezije. Sigurna sam u to. I sada bih zamolila gospodina Željka da nam se obrati. Izvolite. Dobro večer svima. Nadam se da se dobro čujemo. Ja uglavnom nisam navikao da pričam pred ovakvim skupovima, ali u svakom slučaju, šta da vam kažem, kao prvo želim da pozdravim sve vas prisutne ovde, kao želim da pozdravim takođe i predstavnik izdavačke kuće Miroslav, koji je inače postala poznata po izdavanju onog čuvenog Miroslavog evanđelja, s obzirom da sam krenuo u šaljivom tonu ćemo i nastaviti. Ovo nije klub književnika, ovo je skup jedne velike porodice. To je ono što hoću da kažem. Šta reći o knjizi Ova dva divna domaćina? Što se tiče poezije, poezija je nešto što nije zahvalno komentarisati, jer nju nalazimo ili ne nalazimo u sebi. Što se tiče zelenookog apostola, koji će procvetati i koji će ovu knjigu napraviti serijal. To je ono što je meni bilo. Hoću da kažem da moj veliki prijatelj i kolega je uradio nešto što mnogi mladi, novi pisci naučne fantastike nisu uradili. Sada je trenutno jedan veliki trend da se svi okreću nekim maglama epske fantastike, da se bave svemirskim piratima, da se bave zmajevima, mačevima i tako dalje. Ok, to je trenutak. Ono što je Nenad izabrao, to je nešto slično problemu tri tela Iliju Cesinu, koji je radnju jednog romana stavio u moderno doba. U moderno doba gde se mešaju nauka, gde se meša duhovnost, gde se meša patriotizam, što je jedna od odlike oba brata. On je u središte svog romana, za razliku od mnogih koji postavljaju neke svemirske pirate, zaboravljene heroje, nauke, istoričare i tako dalje, postavio jednog komunalnog inspektora. Komunalni inspektor je jedan običan čovjek. Komunalni inspektor je neko ko može biti svako od nas. On ne postavlja svoju priču u neke daleke zemlje, na neke daleke planete. On jednostavno postavlja svoju priču na mesto koje svi mi ovde poznajemo. Njegova priča traje 65 miliona godina, ali je pilot njegove priče zapravo traje 72 sata. Neko bi možda rekao da je knjiga zbrzana. Ne, knjiga nije zbrzana zato što jednostavno razvučena je u taj epilog koji je ekstremno interesantan. Igrajući se sa novim svetskim poretkom, sa misterijama, sa likovima koji su poprilično ljudski po svojim osobinama, likovima koji savršeno prate glavnog junaka u njegovoj ljudskoj borbi između duhovnosti, između nauke, između brige o svojoj porodici. Ja sam imao priliku da pročitam tu njegovu radnu verziju i bio sam poprilično iznenađen kvalitetom njegovog pisanja. Znate, nije lako napisati knjigu. Još je teže završiti knjigu. Ono što je on uspeo, to je da završetak knjige je ekstremno interesantan, vuče za sobom jako dobar cliffhanger koji može da nastavi taj njegov serijal. I ono što je meni bilo izuzetno drago, što u tom spoju naučne fantastike i misterije, on se jednostavno pronašao u jednoj od
može se napraviti paralela sa boljom epizodom Dosija X. Svako ko voli tako nešto, mislim da će uživati u ovoj knjizi. Kao što je rečeno, ova knjiga vas neće pustiti da je ostavite i zaboravite. Ova knjiga će vas terati dalje i terati dalje. Dijalozi su izuzetno oštri. Likovi su razvijeni koliko su imali vremena da budu razvijeni u tom periodu u kom se radnja događa. Ne znam šta više da vam kažem, a da vam ne bi otkrio neku pozadinu svega ovoga. Jako dobro uspeva da nekoliko teorija zavere najpoznatijih umota u jednu skrivenu kutiju koju ćete polako otvarati i otkrivati njen sadržaj. To je ono što sam zadužen da kažem vezano za ono što mi je platio. Sada ko ćeš još? To. Mislim da neke strane organizacije koje budu pročitale ovu knjigu, bar neki njihovi pripadnici, neće biti mnogo zadovoljni tom knjigom. Da, koji nisu ovde, ali u svakom slučaju takođe želim da se zahvalim, mislim, ko je pročitao knjigu, znači ko nije, će takođe saznati kompanijama koje su podržale izdavanje ove knjige, to je kompanija Monsanto, Rio Tinto, preduzeće za skupljanje sekundarnih sirovina Ivetić i ambasador Christopher Hill, koji trenutno nije tu, ali će vam se javiti preko video bima kad Blizanac bude pustio pustio konekciju. Šta sam još htio da vam kažem, s obzirom da smo krenuli onako malo sa poezijom, ja ću sebi dozvoliti da kažem nekoliko stihova mom prijatelju koji će možda biti boost za nastavak ovog serijala. A ti stihovi kažu, to je neka možda moja lična mantra, zmaj nebeski sa mnom se druži, proživa me masijanski let, a odavde sve u nedogled, ja to zvezda pre prestanka kruži. Dogledam mirno na vaš greh, ko prcanje, jad neizrečni, nepomičan moj život večni, hladan, zvezdan, moj večni smeh. Ovo su možda reči jednog novog zelenookog apostola. Hvala vam. Hvala Željko na svemu što je rekao u knjigama, ali čini mi se, ako nema objavljenu knjigu, da je izdavačka kuća Miroslav večeras dobila još jednog autora. A sada, ako vam se sve ovo dopalo što ste čuli, ja vas pozivam da vam moji autori, Dejan, potpisuje svoju knjigu. Izvoli Dejane olovčicu, ja volim da poklonim svojim autorima olovku. I treba da kupe knjige, naravno. I da poklonim zelenu olovku zelenookom apostolu, odnosno autoru zelenookog apostola, Nenadu. Izvoli Nenade. Izvolite, možete knjige kupiti, evo, Ljilja je tu i ja, mi ćemo biti da prodajemo knjige. Cena nije velika, a molim vas, nemojte otići, sačekajte i posluženje, stiže piće za devojke i mladiće. Hvala vam što ste bili deo ove večeri. Like i zaprati.